Ćao i dobrodošli u još jednu epizodu Dive In podcasta. Danas ćemo pričati sa novinarkom i aktivistkinjom Lanom Nikolić. Lana kaže za sebe da ona neguje kulturu krhkosti. Reč krhkost kao takva po definiciji bi značila nešto lako lomljivo, salomljivo, nešto što je zaista slabašno, sve ono što Lana nije. Znači, kada bi krhkost imala oblik, ali i jačinu, to bi bila Lana u prirodi. Vidjet ćete i zašto tokom našeg razgovora. Lana također radi kao radiovoditeljka, tako da ja sam za ovu emisiju u stvari imala neku ideju da mi zamenim uloge, ali ovako ćemo za sada. Ja verujem da mogu, nadam se da dobacim do kvaliteta koju ona ima. Lana, hvala ti puno što si pristala da budeš moja gošća. Ja sam nekako se nadovezala na ovaj talas koji sada ide tih svih tvojih gostovanja, tako da hvala ti što si meni učinila to zadovoljstvo. Hvala tebi, meni je stvarno zadovoljstvo. Ja mnogo volim posebno male podcaste, jer mislim da je mnogo važno da podržimo zapravo da stvari porastu. I nekako mi se činilo da je sasvim prirodno i logično da nešto što se bavi toliko šarolikim temama kao što je tvoj podcast u eri kada svi insistiraju na tome da moramo da imamo nišu, što ja smatram negde hrabrošću, meni je onda bilo sasvim prirodno da ja kažem, e pa super, idemo da vidimo šta možemo tu da napravimo i čemu možemo da razgovaramo. I hvala ti na ovako lepom opisu. Ja sebe nekako teško mogu da doživim baš u toliko lepom svetlu. Imam samo jedan mali, kako se to kaže, dodatak. Ja više nisam na Radio Beograd 202, mm-hmm. ali sam bila jako dugo. Može se reći, upravo si kada kažeš da sam voditeljka, ali nadam se da ću uskoro biti i voditeljka svog podcasta. Tako da, okej mi je da budem voditeljka, samo da znamo da nemam u ovom trenutku nikakve direktne veze sa Radio Beogradom, iako uvek kažem da su me oni zaista formirali kao osobu i da sam tamo odrasla. To je jedno vrlo, vrlo posebno mesto za mene koje mnogo volim, i kad kažem odrasla, to ne znači, ono, znaš, vodili su me mama i tata, jer ja sam odrasla na selu, ali odrasla sam kao mlada osoba koja je tu došla i koja nije znala ništa da radi, a odatle izašla kao formirana novinarka, dovoljno hrabra da se bavi temama koje su od značaja. Lano, kada te pitaju o tvojoj biografiji, šta je prvo što ti pada na pamet? Koja su neka rana tvoje sećanja? Šta je ona ranija Lana bila? Šta je ova Lana danas? Pa ovo je verovatno najbolje pitanje u biografiji koje mi neko pitao, jer kad mi kažu da kažem ko sam i šta sam, uvijek mi bude užasno neprijatno, kao kako da izdvojim. Rekla bih da je ta ranija Lana bila mnogo, mnogo naivnija i mnogo nekako spremnija da uskače u stvari bez preispitivanja. Ja sam stvarno jedva čekala da radim šta god da je dobro i lepo, šta god da mi je delovalo da ima smisla. Ja sada nekako pristupam stvarima dosta opreznije, iako imam i dalje tu radoznalost i toplinu i spremnost da zapravo razgovaram i idem gde god treba, gde god mislim da je potrebna pomoć ili neka vrsta doprinosa. Ali mislim da je ključna stvar koja nas razlikuje ta opreznost koju sam umeđu vremenu stekla i možda neka vrsta većeg poverenja u sebe, jer tada u to vreme kada sam počinjala, postoji onaj vrlo mladalački polet koji teško može da vidi šta sve ne zna, a u istovremeno je jako uplašen. Ja sada imam možda manje straha i neki sasvim drugačiji polet koji možda se ne zove poletom odrasle osobe. Sve više ili manje poverenje u svetu? Pa zavisi. Nekad mnogo manje nego što je bilo, nekad mnogo više. Stvarno mnogo zavisi, jer tada kada sam bila mlađa nisam ni bila svesna šta je svet. Ja sam zaista mislila da svet mene čeka i to me je spasilo. Da sam mislila da me svet ne čeka, teško da bih uradila bilo šta od svega što sam uradila. Ali sad je za mene svet i dalje mesto koje me čeka, ali mesto koje posmatram nekim drugim očima koje nisu baš toliko sa ružičastim naočarima i iščekivanjem šta sve ljudi dobro i lepo mogu da nam donesu, mada i dalje imam poverenje, veliko poverenje da ljudi zapravo mogu pre svega dobro da nam daju. A šta si to sve ti uradila do sad? Što je to neprijedno? Ne, to je jako neophodno pitanje. Da, pa ne znam, svašta. Ajde, probat ću jako brzo da sažmem fast forward kroz moju biografiju. Studirala sam svetsku književnost i master sam završila također na katedri za svetsku. Onda sam otišla na doktorske.
na filološkom, u nekom trenutku sam odlučila da to ipak nije za mene i ove godine sam upisala nove doktorske na fakultetu za medije i komunikacije. U međuvremenu, dakle, dok sam još bila na fakultetu, počela sam da radim na Radio Beogradu 202, odnosno da budem volonterka pa stažiskinja, pa tek onda neko ko ima neku vrstu ugovora i bila sam do nedavno na 202. U međuvremenu sam radila na gomili različitih projekata, bila sam deo i tima za ljudska prava i Ujedinjenih nacija. To je jedna od stvari koja me dosta formirala na različite načine i eto, sad sam u nekoj fazi kada pišem neke slobodne tekstove. Crtaš? U smislu i crtam, da, hvala ti, ja uvijek zaboravim da crtam. I eto, čekam da vidim šta će novo da se dogodi. Lana, zašto je tebi obrazovanje bilo značajno? Pa meni je obrazovanje, mislim, značajno i dalje. Obrazovanje je, inače, ako niste znali, evo jedan radijski hint, kaže se obrazovanje. Ja kad god želim da to akcentem pravilo, setim se da ljudima to prečudno. To je isto kao da kažeš depresija. Ili, kako se kaže? Kad smo rekli na ljudima doktorand, mi smo navikli da to ide sa T. Da. Sad kao, ajde, kako da se ispravljam konstantno? I onda bukvalno je lakše da kažeš nepravilno, zato što ne zvučiš rogobatno, jako čudno kad kažeš kako treba, tako da sad otišle smo predaleko u objašnjavanju, ali morala sam zaista i sad sam potpuno odlutala. I evo sad, nedavno sam pričala u podcastu kod ozbiljnih stručnjaka kako se domišljati kada zaboravimo što smo htjeli da kažemo, ali ja mislim da je pošteno da kažem da sam zaboravila, da ne budem ovdje samo novinarka, razumeš, koja se domišlja, razumeš kako će da nastavi. Pitala si me šta sam sve uradila. Da, i pitala sam te zašto za tebe obrazovanje bilo značajno. Da, pa mislim i dalje je značajno i obrazovanje je jedna od mojih najbolnijih tačaka apsolutno u životu. Ima ljudi koji samo uživaju obrazujući se i nekako doživljavaju to kao jedno istraživanje, radost, to je ovaj odnos prema svetu koji si pomenula. A za mene je obrazovanje uvijek bilo jedno užasno područje koje sam željela da savladam, da ovladam, da razumem, a nisam znala kako. Jer sam u suštini po prirodi perfekcionistički nastrojena, s tim što to niko nikada nije primetio, niti adekvatno tome prišao. I onda sam ja provela cijelo školovanje u totalnoj agoniji i strahu od greške. I onda prosto kada govorimo o obrazovanju ili obrazovanju, koliko god ga akcentovali, meni je to sržna, ključna vrednost. To čini mene onim što jesam. Ali ja u isto vrijeme imam užasan strah od svih stvari koje ne znam. Jer njih je naravno mnogo, posebno kad ja kažem da sam studirala svetsko i onda ljudi očekuju da ja imam sad istoriju svetske književnosti u glavi, ja sam toliko daleko od toga da ja prosto ne mogu to rečima da objasnim. Ili kad kažu daj mi neku omiljenu knjigu, kao, ili daj mi set knjiga, šta da čitam. Ja, mislim, mene užas preplavi. Kako da... Ja, to sam tela te pitam. Kako da ti dam set knjiga, razumeš? Mislim, pa ne znam ja, to je možda nekad bilo, ja zaista ne znam kako su ljudi nekada studirali u smislu komunistička vremena, kada se moglo 100 godina studirati svojim tempom kako tebi odgovara. Mi tu sreću nismo imali i kada govorimo o obrazovanju, to je meni zaista jedno najcentralnije, najbolnije mjesto, što zapravo smatram da je današnjim studentima uzeto pravo da studiraju polako, da temeljito savladavaju znanje, da razumeju što čitaju, što gledaju i što radi, kako se to povezuje sa svetom, da se upoznaju sa drugim segmentima života i uopšte kao disciplina. Ne moram ja znati samo istoriju književnosti, treba da znam neke druge stvari također. To su stvari koje su nam negde uzete i koje sam ja vrlo intenzivno osetila. I moje doktorske studije su negde bile taj pokušaj da ja sad uspem nešto da napravim od toga što mi je dostupno i na te nane. Ali evo i dalje imamo taj užasan pritisak da moraju neke stvari da se završe do određenog trenutka. Lana, zašto nama daju i ustanovljavaju rokove? Ne samo na Balkanu, nego i kada govorimo o rokovima i svetski, i svet nam nameće da nešto mora da se uradi do tada na određeni način, inače mi negde kasnimo i za nekim kaskamo. Zašto misliš da je to tako? Pa znaš šta, skoro sam nešto gledala neku seriju i tamo kaže jedna žena, birokratija drži svet, da se ne raspadne. Tome služe rokovi, da se svet ne bi raspao. To mi se stvarno jako dopalo. I rokovi imaju svoju funkciju, mislim, šta bi bilo kada bi zaista sve bilo totalno
fluktuirajuće, nejasno i nefiksirano, mislim, idealno za ljude kao što sam ja, koji su disperzivni i difuzni po prirodi, znači nikad ništa u životu ne bi ni završila ni uradila, jer kao što, kad mogu da čekam. Da, znači možemo da se uključimo zajedno, ali ono što je problem je što su sada ti rokovi, mislim, toliko prenategnuti u ovom našem trenutnom društvu, da nekako mi se čini da si izgubila ta ideja da rok nešto drži u okviru, da postoji neki, kako da kažem, neki krug u okviru kog mi možemo da se krećemo, ali možemo malo izvan njega, malo unutra. Sad mi se čini da je to toliko zategnuto i toliko strašno da je prosto uspeh postao da ti postigneš svaki rok i da je to toliko čega god rok, ne mora biti samo ispitni. I da je to toliko intenzivno nametnuto da mi sada imamo kao da je ono checklistu, razumiješ, sa štikliranjem, koje sve rokove sam postigla, a mene je uvek užasavala i ta lista, da ti kao imaš ispisano šta treba da radiš i onda štikliraš. Ima ljudi koji jako uživaju u tom procesu. Ja sam iskreno užasna. Ja se plašim lista, da, rokovnika, da, kalendara koje me organizuju, organizatora, journala i svega što se slično zove. Tako da, sad moram da kažem disclaimer, znači to se svi smeju koji me ovako privatno i lično znaju. Moj kalendar, Google kalendar, je jako šaren i to je jedino, da, to je jedino mesto koje je organizovan isključivo iz razloga što ako ga ne, mislim, ne organizujem, ja neću znati što radim. Ja ću zaboraviti. Ali to je jedino što imam i što piše, znači Google kalendar, inače ne. Ali kada pričamo o obrazovanju... Može i obrazovanje, mislim da smo se složile da, kao da je lakše tako. O obrazovanju generalno, šta je ono što bi ti, eto, prošla si kroz naš sistem od osnovnih, pa evo sad i do kraja doktorskih, šta bi ti da ti neko da sad moć da reformišeš, šta bi uradila? Joj, da ja moram da priznam iskreno da me niko nije pitao ovakve pitanje, to su sve pitanja koje su meni vrlo emotivno važne. Pa odakle bih krenula? Od toga da se studije ne plaćaju. To je stvarno nešto što mi mnogo nedostaje. Ja nisam platila svoje studije nikada, osim sada plaćam svoje doktorske studije, ali osnovne i master studije nisam platila. I to je nešto što sam teškom mukom izborila, kao i svakog se na budžetu školovao i zna što to znači kada se juri za 48 bodova. To je, mislim, agonija jedna i ne bih i nikome nikada poželjala. Taj stres da ti ne smeš da kiksneš, da ne smeš da dobiješ ni bod manje, da moraš da položiš kako znaš i umeš, jer ako padneš sa budžeta, padaš sa svega. I sa menze, i sa studentskog doma. Bukvalno nećeš imati ni gde da živiš, ni šta da jedeš. Znači, tu uopšte više nije pitanje kao šta sam ja naučila, šta sam ja osvojila, šta je meni važno, šta je meni dotaklo srce u tome šta sam čitala, sa čim sam se povezala, šta su stvari koje negde osjećam kao svoje, šta ću preneti sutra tebi ili bilo kome drugom kome pita za nešto, makar to bilo i koju knjigu da pročitam, nego postaje važno samo koliko jedan predmet nosi bodova, kako ću ja to da savladam i to da ja ne smem da preskočim rok. Nijedan rok. Jer inače neću moći da nastavim da studiram. Dakle, znanje mi neće biti dostupno. To je prva stvar koju bih omogućila, dakle, da znanje bude dostupno svima, da ne postoje prijemni ispiti, znam da zvuči kao previše. Ali zapravo u Evropi ne postoje, ja evo radim, bavim se tim poslom, upisujem decu, ne postoji prijemni, studije traju 3 godine, to su šarenje leptirići srećni u inostranstvu. Ja dođem, sećam se kad sam ja bila svoje vremena u menzi, kad dođem i vidim one studente, ono, znojevi, prljavi, umorni, s podočnjacima, nijem do života, kako je to... Kako su to najlepši dani? Ja sam se uvijek pitala. Da, još kako mi kažu, Bože, to mi je bio takav trigger kad mi kažu, ovo ti je najlepše doba života. Ja sam bukvalno bila pozvana, ako ovo moje najlepše doba života, ono, kao mogu da ne živim od sutra. Jer ja ne znam kako ovo da doživim uopšte. Mislim, to je stvarno bilo, ne mogu da kažem, najstresnije. Jer kao, na neki način, mnogo je stresnije imati posao, baviti se kirijom i računima i hranom i ostalim stvarima. Ali kao, studije po Bolonji, studije u kojima strahuješ od toga da padneš sa budžeta, studije u kojima se ono preganjaš za svaku stipendiju koju možeš da dobiješ, da je samo što ti krvna zrnca ne prebroje, ono, da bi ti je potencijalno dali, to je nešto što stvarno mislim da bi moralo da se promeni, a nažalost mislim da ne može. Jer jednostavno idemo ka tome da kupujemo znanje, idemo ka tome da znanje ne bude dostupno, idemo ka što većem klasnom raslojavanju, tako da samo onaj ko može da kupi može i da ima znanje. I to je upitno koji kvalitet znanja u odnosu na to gde može da studira. Dakle, mislim da mene neko pita, znanje bi bilo besplatno, svima dostupno i ne bi se zasnivalo na testiranjima kao što su prijemni ispiti, jer ja smatram da oni ništa ne znače.
mnogi ljudi su prošli prijemni ispiti na katedri za opštu književnost, pa na kraju kad smo završili, razumeš, ništa, mislim, mnogi su i odustali. Ok, znači ti si odustao ili odustala i to je sasvim u redu, odustati je vrlo korektno i pošteno, posebno ako vidimo da nešto nije za nas, ali, mislim, zašto onda ta osoba uzima mesto nekoj drugoj osobi? Zašto smo uopšte uspostavili sistem u kome je neko nekome neprijatelj, u kome neko ima više bodova od onog drugog i od toga zavisi hoće li da studira ili ne? To su nedopustive stvari. Znaš, u inostranstvu imaju desetku isto. Ajde, uzet ću, na primjer, Holandiju kao ocenu. Ona je nedostižna. Nju dostiže samo vanzemaljac. I ona je više napravljena, ja mislim, kao neka svojevrsna vrsta igre između studenta. Ko će da se dostigne pre? Prosjek je nebitan. Samo je bitno da oni to završite i idu dalje. I kultura je takva da oni sve rade da studentima pomognu da do toga dođu što brže i što lakše, a ne da ih stavljaju u ambis je sljedećeg iščekivanja šta će biti, da li će pasti, da li će proći i da li će roditelji sada morati to da plate, tako da se apsolutno slažem. Mislim, i sami ispiti kako izgledaju, mi smo imali uspjene ispite koji mi su stvarno uzmene. Strašni, mislim, imali smo i pismene i upitan je i kvalitet kako mi ispitujemo zapravo znanje književnosti u odnosu na pismeni ispit koji je vrlo bazičan i zasniva se na pitanjima koje su na nivou testa. Mislim, ti usmeni ispiti su bili mnogo bolji, ali opet, s druge strane, usmeni ispit zaista zavisi od mnogo, mnogo faktora. Poslednje znanje. Poslednje znanje. Meni je otac stalno govorio, on je završio u Jugoslaviji, kao, jel te, još tada ti još Tito pionir je bio, i kaže od meni, Maša, ranije stvarno studirati biti privilegija. Kao, mi smo se osjećali jako privilegovani kada nas iz unutrašnjosti ili negdje iz drugih krajeva, ono iz brdskih sela, iz Crne Gore, pošalju u Beograd na studije. Ej, pa to nije bilo većeg ponosa. Zašto se sada izgubilo to, ja sam student, to više nije privilegija? Bar za mnoge je privilegija. Za mnoge privilegije. Mislim, to mogu da kažem isključivo iz lične perspektive, jer za mene zaista jeste bila. Ja sam se osjećala tačno tako kao što je tvoj otac opisivao i mnogo puta sam to pominjala, da kada sam došla u Beograd na studije, da sam živjela u jako ronulom studentskom domu koji je stvarno bio, Bože me sačuvaj. Ja sam bila toliko srećna. Ja to ništa nisam vidjela. Ja nisam vidjela ni jedan segment koji bi možda nekome koja je odrasla u nekim lakšim životnim okolnostima predstavljao problem. Ja sam samo bila srećna što sam tu i što ja učim. Posle su došle neke druge stvari, preispitivanja i uopšte, mislim, rad sa tom celom materijom, pa to kako ja sa svojim perfekcionizmom to da savladam, pa je li to moguće, pa koliki procenat od toga što se od mene zahteva ja mogu da pređem, kako ja da dobijem bodove za budžet, kako da položim, kako da nastavim sljedeću godinu i tako dalje. Ali kao, ta dostupnost studiranja za svaku i svakog od nas koji dolazimo iz tih nekih malo drugačijih društvenih grupa, ne moraju tu nužno biti ljudi poput mene koji se recimo otežano kreću, nego bilo ko, možemo da uzmemo samo siromaštvo. Ja mislim da mi nismo svesni koliko smo siromašna zemlja i da nismo svesni koliko je siromaštvo kod nas, nažalost, normalno. Zamagljeno zbog društvenih mreža. Trudimo se jako da, pa ne samo zbog društvenih mreža, nego svako to radi, svi se trudimo da izgledamo mnogo bolje nego što nam je u stvarnom životu. I onda, znaš, mislim, ako ne znamo koliko je zapravo mnogima teško da dođu na studije, šta studije znače i koliko su strašno skupe, čak i kad su u pitanju studije na državnim fakultetima koje se glorifikuju do neba jer kao imate sve besplatno, mislim da svaki roditelj iz unutrašnjosti dobro zna koliko su studije besplatne, čak i kad su na budžetu. I budući da sam ja svoje studije većinom sama, mislim, financirala sve to što je eksterno bilo potrebno od stipendija, mogu isto da potvrdim da je, mislim, užasno skupo. Užasno i da prosto studenti predstavljaju na neki način najranjiviju kategoriju društva o kojoj se niko ne brine na adekvatan način, niti se iko brine šta će se njima biti posla, što je tek poseban nivo, kako da kažem, problema, ali sama ta ideja da mi znanje činimo nedostupnim, da je znanje i dalje strašno daleko od mnogih društvenih kategorija i da se sve više i više udaljava jer se zasniva na novcu, se u sve većoj meri, to je nešto što je stvarno najveći problem. Gde samo znanje kao takvo i privilegija biti student ili studentkinja više nije moguća. To više ne postoji. Mislim, za većinu ljudi. Ti možeš da osjetiš, ja sam se osjećala kao, ja ne znam, verovatno vjernici u crkvu kad uđu da se slično osjećaju. Mislim, znaš, ili bilo koje drugo mjesto njihove veroispovesti, razumeš? Ja kad sam ušla na fakultet, meni je to bilo onaj miris, pa ti kad ulaziš kao hram, kapu bi skinula, razumeš, ono, dođe ti da se pokloniš, toliko imaš kao, wow, ovo je faks. Mislim da to stvarno zavisi u velikoj meri od klase.
Jer ljudi koji su odrasli recimo u Beogradu, nekoj više srednjoj klasi, koji su imali mogućnosti da im stvari budu dostupne, imali su mogućnost da putuju, mogućnost da upoznaju neke druge okolnosti i okruženja, da bi to mnogo drugačije doživali jer se njima mnogi stvari podrazumevaju. To ne kažem kao nešto loše, jednostavno je stvar u tome kako smo odrasli, tako percipiramo svet. Za mene koja nisam vidjela ni pozorište, ni filharmoniju, ni kolarac, dok nisam došla na studije, koja sam u Narodni muzej otišla tek po završetku fakulteta jer je tad bio renoviran. Ja. Znači, takođe, znaš, u Narodnu biblioteku takođe, jer isto se bila u procesu renoviranja u vreme kada sam ja studirala, mislim, to su za nas bile stvarno strašne stvari, kao emotivno pomerajuće stvari, dok za neke druge koji su pripadali u toj nekoj klasi koja je bilo dostupnije da pristupi stvarima, bar na nekim nivoima, to je verovatno bilo kao šta, pa to je samo faks. Znaš, meni je to bilo stvarno veliko. A šta ćemo sa ljudima koji na neki način dolazimo do, ajde uslovno rečeno, klasnog raslojavanja ljudi koji imaju diplomu i ljudi bez diplome? U smislu kvalifikacije čoveka kroz diplomu. Mm-hmm. To je mene lično počelo mnogo da nervira, zato što ako je neko doktor nauka ili doktor medicinskih nauka, šta god daje, ne znači da je bolji čovek od onog čoveka koji sa te strane nije imao to formalno obrazovanje. Da, da. Mislim, mnogi ljudi sada baš apropo ovih podcasta i svega su mi pisali pa kao, wow, baš se vidi da si obrazovana i načitana. Ja kao, meni dođe da sednem i da plačem. Mislim, jer ti ljudi uopšte, oni imaju toliko divnu nameru i mnogo im hvala na tome, ali ja se toliko osjećam kao da tek treba da učim, kao da stvarno gomilu stvari ne znam i uopšte ne želim da postoji to što si rekla, taj jaz. Da ja sad imam neke dve diplome i hoću da steknem i treću i kao, ajde sad ja sam na nekom višem stupnju i više znam i bolja sam. Mislim, moja baba mnogo više zna nego ja. U nekim to je ona mudrost koju oni imaju. Ona zaista zna neuporedivo više nego ja. Mislim, ja nju kad slušam, meni dođe da uzmem svesku i da zapisam što žena priča. Mislim, jer zaista je izuzetna žena, ima preko 80 godina i prosto jedna, to je jedna nepatvorena mudrost koja neprekidno se izliva iz nje. Ona ne mora ni na koji način tu mudrost da finjira, da pokušava da ima papir za nju. Da ima papir za nju. Nije loše imati papir, nije loše ni nemati papir. Problem je ovo što si ti rekla, a to je što mi klasifikujemo sada ljude, tumačimo i prosto stavljamo ih u neke šablone u odnosu na to šta su ostvarili, a šta nisu. Ako znam kako sam ja studirala i koliko je bilo naporno, s druge strane koliko je bilo površno, nedovoljno, duboko i nedovoljno kvalitetno, baš zbog Bolonje i svega što je napravljeno. Ja zaista, mislim, kao što znam da moja diploma mogla da bude mnogo bolja i da sam ja mogla da budem mnogo bolja u nekim drugim okolnostima, tako isto znam da je svako drugi verovatno slično. Možda ima izuzetaka koji su se u ovom okruženju snašli, svaka im čast na tome, ali diplome su zaista upitne. Diploma zaista teško može da bude 100% merilo znanja. Diploma je i fakultet je ono što su meni govorili davno, a meni bilo jako teško da razumem. Meni je tata stalno govorio da je to moj real. A šta misli kad kaže real? U smislu moja zaleđena da sutra, ako neću time da se bavim, da ne de Bože imam to nešto što će da kao sije oko mene da mogu da iskoristim. Da, to jeste, verovatno jednim delom i to, ali za mene je fakultet, mislim kad ga pogledam tako zdravorazumski, emotivno, to je jedna rešetka. I stalno su mi ljudi govorili, to je rešetka koju ti treba posle da popuniš. Ti to samo stičeš neku osnovu, nemoj to toliko ozbiljno da shvataš. Nije to ništa strašno što ne znaš stvari, znaš, ali ako znamo da mi sa fakulteta izlazimo sa upitnom rešetkom, mislim, ja, fakultet mi kaže samo jednu stvar o meni, a to je ona je bila sposobna da počne i završi nešto. Disciplinovana je. Znači, disciplinovana je dovoljno, izdržala je šalteruše, izdržala je popunjavanje obrazaca svake godine, izdržala je uplatnice. Mezu, poštu, sve, razumeš. Sve što nas je snašlo, mašine za pranje veša koje zakazuješ, veš koji ono menjaš jednom nedeljno. Zajednički tuševi. Posteljinu, zajednički tuševi i slično. Znači, to govori fakultet i studije, govore to o meni. Sposobna sam da izdržim, sposobna sam da se komitujem, sposobna sam da nešto izvedem do kraja, manje više. Zavisi jel, od okolnosti, ali ne govori diploma o tome da li sam ja kvalitetna osoba, da li sam ja dobra osoba, šta činim u životu oko sebe, šta činim sa ljudima. Moj otac je studirao rudarstvo
Posle prve godine ga je napustio i ceo život je žalio za tim i mislim da je donekle i umro sa tim osjećanjem tuge što nije to završio do kraja. I onda kada sam ja upisala fakultet, on je bio toliko srećan, njemu je to bilo ovo, neverovatno jedno mesto u kojem se stvarno mnogo, mnogo ponosio i prosto kada se toga setim, kada se setim koliko je moj otac bio izuzetno načitan i pametan čovek bez fakulteta, koliko je moja mama sjajna načitana žena bez fakulteta, također sa srednjom školom, koliko je moja baka sjajna načitana žena bez fakulteta sa svojom baštom o kojoj zna mnogo više nego ja i o životu generalno, onda mi je jasno da su te podele, mislim, upitne. Dobro je imati znanje, dobro je imati aureol. Ako imamo u vidu sve te ljude koje smo svi u životu imali ili imamo, koji su nas naučili šta su neke suštinske životne vrednosti, ako imamo u vidu i te druge ljude koji su studirali nešto, učili, imali taj pristup znanju koji je nama danas nedostižan, ja ne mogu da kažem jedno je bolje od drugog. Ja samo želim da se isto vrednuju. Ništa drugo. Da moja baka ne bude manje vredna od nekoga koji ima doktorat. To je sve. Ja sutra ako budem imala doktorat, ja ne želim da mene iko definiše u odnosu na to. Neko mi jednom rekao kao, ja što će biti super kad staviš DR Lana Nikolić. Kao, ja ne planiram to da stavim. Ja sam ista Lana kao što sam bila i ranije. Isto to i tretman, na primjer, kod krivičnih dela mi možemo da uočimo. Znači, kad ga izvrši doktor nauka ili neko, mi smo ono kao, joj, kakav čovjek, vidi šta je on uradio. A kad ga izvrši, ne znam, čovjek koji je samo završio srednju školu, radio kad automehaničara, joj, on je bio već problematičan. To je već nekako usađeno u našu kulturu. Jeste, pa to je, mislim, prosuđujemo. Jeste, sve što stignemo, kako stignemo u svakom trenutku. Sve o čemu ne znamo, ne želimo da znamo, spremni smo da prosudimo i to ovaj, sa detaljima koji su zapanjujući. Kad smo kod prosude, prebacit ću te na onu našu sljedeću temu, to su mediji. Mediji danas, ti si u medijima, na FMK si na doktorskim studijama, sigurno znaš okruženje bolje nego ja. Ja sam u ulogu upala veštački iz igre. Ali, eto, kao neko ko se time bavio, šta bi ti rekla, šta se sa nama danas dešava, šta je slika medija danas u Srbiji, kako se to promenilo sa nezavisnim medijima kao što su podcasti, a kako i sa društvenim mrežama koji na neki način, ne na neki, nego su počeli da budu svojevrsna vrsta medija danas. Da, pa društvene mreže su uvijek bili mediji, bile mediji, vidjeli mi to ili ne, čak i na samom početku, po mom mišljenju, skromnom. Ovaj, što se tiče naše medijske scene, mislim da zaista nije potreban komentar jer ima vrlo malo svjetlih primjera koje ne bih navodila po imenice, a ima mnogo, mnogo loših primjera. Kršenje kodeksa novinara je neprekidno. Svi smo toga svjesni i ja prosto ne mogu čak ni da se iznerviram više. Samo mogu da osjetim jedan totalni očaj. I cijela ta degradacija, mislim, ja nisam novinarka po struci, ja sam postala novinarka igrom slučaja u životu. Ali koliko se degradira ta novinarska profesija koja je stvarno sjajna. Ja sam upoznala divne novinare i novinarke. To su ljudi koji stvarno žive za taj posao, koji su se školovali za taj posao. Mi smo danas u situaciji da razni novinari i novinarke moraju da opravdavaju to što su novinari i novinarke i da objašnjavaju, ali nismo mi oni. Jeste. Znamo na šta mislimo kad kažemo, jel? Mislim, i ti ljudi su isto u vrlo nezavidnoj poziciji. Pogotovo ja ne mogu nikoga da osudim. Stvarno ne mogu. Mislim, mi kažemo, ja nikada ne bih ovo ili ono. Mi ne znamo šta ne bismo, jer nismo u životnim okolnostima da moramo to nešto da radimo. Da sam u životnim okolnostima, da je moj jedini izvor prihoda da napišem skandalozan tekst, foto, video, možda bih to i uradila. Ja se nadam da ne bih, ali ja ne znam. E to odslikava zapravo položaj novinara i novinarki koji je stvarno nezavidan, što nas vodi na tu sljedeću etapu, a to je nezavisna scena i pojavljivanje različitih podcasta kojih ima dovoljno i gdje postoje neki sjajni primjeri. Stvarno, mislim, podcasti su mnogo važni. Svaki vid nezavisnog novinarstva je od izuzetnog značaja za društvo. Prosto dovodi neku drugu perspektivu, neke druge mogućnosti, neki prostor koji je bez cenzure gdje možemo da se izražavamo kako god mislimo da treba i gdje možemo da pronađemo svoju publiku. Dakle, ja bih uvijek glasala za taj segment i uvijek bih mu dala maksimalnu podršku. Čak i ovo što mi možemo ovdje danas da govorimo opušteno je jedna velika stvar koja bi možda bila nezamisliva pre 15 godina, na primjer, da se desi. Ne znam baš da li bi bilo moguće. Prosto nije bila atmosfera za to. A kad smo kod društvenih mreža, mislim, one su
vrlo jedna posebna kategorija. Za mene su one mediji po sebi i zaista postoje mnogi ljudi koji su praktično mediji. Na neki način i podcast i profil koji tvoj podcast nosi je mediji za sebe, kao što je moj profil, iako stojim imenom i prezimenom iza njega kao Lana Nikolić, takođe mediji za sebe. Što to znači? Apropo kodeksa novinara Srbije, to znači da imamo određenu odgovornost. Nema veze što sam ja novinarka i ovako i aktivistkinja pa se bavim tim stvarima i svesna sam da treba da budem pažljiva. Svi mi bi trebalo da imamo neku osnovu, zdravorazumsku ljudsku osnovu. Kada istupamo bilo gde, bilo da smo novinari i novinarke, pa da radimo za neki medij, bilo da radimo za nezavisan medij, bilo da smo na svom profilu na društvenim mrežama. Stvarno je neophodno da shvatimo da naše reči i ono što mi govorimo neko zaista može čuje, vidi, razume, da se time bavi i da to može da ostavi neki uticaj. U ovoj ubrzanoj kulturi je nekako taj narativ, ma nema veze, samo pravi novo. Još, follower, još. Da, još, samo stijest. Još, da. Mislim, a to ne samo da ostaje negde i ostaje zauvek, nego zaista ostavlja posledicu. Znači, osnovna stvar koju mi treba da naučimo ne samo u odnosu na medije, nego u odnosu na život, jeste da naše delovanje ima posledice. Ne moraju nužno biti loše, ali nose nešto. Dakle, ukoliko bih ja uzela sad ovu čašu i samo bih je pustila, ne bih je držala, ona bi se slomila. To je vrlo jedan ovako jednostavan primjer, ali on jasno govori kako postupak nosi nešto i dovodi do nekog rezultata. Svako naše istupanje i delovanje, svaki naš rad, makar da ja pakujem kutije, znači da ne radim ništa kompleksnije, da sam biohemičarka, da sam, ne znam, astronautkinja, šta god, svuda bi važilo to pravilo da ono što činim ostavlja posledicu i da ja imam izbor šta ću danas da radim i kao novinarka i kao aktivistkinja i kao Lana privatno, gde ću uraditi najbolje što mogu, šta je najbolje što mogu i gde je zapravo granica mog ljudskog delovanja, koliko je zapravo ograničeno naše najbolje. Ti si na jednom svom postu napisala kako jedva čekaš da dođeš do te neke velike brojke, da bi te konačno ljudi čuli šta bi ti rekla i da se tvoj glas negde iz dubine u pećini u kojoj si ga zakopala konačno izašao i rekao, ali ljudi, imam šta da vam poručim. Sada kada si došla do toga, ajde da kažemo 20.000 nije mali broj ljudi koji te trenutno prati, kako se osjećaš, šta je u stvari za tebe biti influencerka i koliko mi u stvari tu reč koja se zaista prevodi kao osoba koja ima uticaj, mi je pogrešno koristimo kao ljudi koji prodaju sve i svašta na svojim profilima. Da. I onda kad su me ljudi to pitali, ja sam onako bila, joj, kao ne, molim vas, ja ne želim da budem influencerka, baš zato što kao šta pomislim kad čujem influencer, evo pogledajte moju kremu. Naravno, mislim, da, to je velika nepravda prema sjajnim ljudima koji rade sjajne stvari, isto su influenceri, mislim, influenceri su ljudi koji čine uticaj. E sad, to što neki ljudi žive od toga na različite načine, to je sasvim drugi par cipela. U redu je na kraju krajeva i živeti od toga. To je samo nešto što ja nisam želela za sebe. Meni je isto okej da ja ne znam, ako zaista koristim ovu čašu, baš ovu čašu, i to je nešto što je meni mnogo važno i ja želim to tebi da kažem i kao svim ljudima koji me prate, evo mene u postu, znači ova čaša je najjača na svetu, evo sad ću da vam kažem zašto, ali kao iskreno je najjača, iskreno mi mnogo znači. Znači, samo ne želim da ono, pokušavam da uvaljam nešto iza čega ne mogu zaista da stanem. To, apropo influencera, kako ih pogrešno tumačimo. Mislim, čast sjajnim izuzecima, ja verujem da mnogi ljudi koji vrlo lagano predstavljaju neke sadržaje i stvari poput pomenuti kreme, koje sam i ne znam zašto sad na umu, čak i ako ih ne koriste, ne verujem da nailaze sa lošom namerom, ili se bar nadam da nije tako. To je sve nešto što oni treba da izvagaju, zašto rade, kako rade i šta je korektno. Ja kad imam situacije gdje mi neko pita da mi pošalje nešto i kao da nešto ispromovišem, ja kažem može, zavisi šta je naravno, ali načelno, dakle može, ali morate mi poslati još jedno, jer ja to moram staviti na giveaway, znači uopšte nema nikakve poenta da ja to sad kao pogledajte šta sam dobila, ne, znači podelit ćemo, to je dakle solidarnost, taj segment koji meni je jako važan. Davanje, o čemu treba da pričamo. A drugi segment je to, ok, donirajte novac. Znači možete im poslati to, ali morate donirati neki iznos novca ili uraditi nešto drugo što će nositi korist zajednici. Meni su to stvari koje su suštinski važne, tu nema pregovaranja. Jer ja jednostavno stvari koje potencijalno treba da reklamiram, većinu mogu da kupim. Teško da može neko da mi da nešto da izreklamiram što mi je baš potpuno nedostupno i jednostavno nema čime da me motiviše.
Znači ja moram da želim da stanem iza tog brenda, ja moram da se zaista povezujem sa njim, taj brend meni mora zaista da bude važan, kao ova čaša na primjer. Dakle, stvarno moram... Pokloniću djela, molim kraj emisije. Pomeću je kući, onda ću se slikati sa njom. I ako će da stoji ispod Dive In Podcast. Znači, mora da bude važno i moram da stojim iza toga i za mene je mnogo važno da u to zajednica bude uključena. Znači, čak i ukoliko ja ne mogu konkretno od tog novca, koji nikad nisam dobila, by the way, ali kao hipotetičkog, nešto da uradim, dakle, ne mogu da ga podelim sa ljudima, ja ću donirati. Znači, čak i ako ne kažem eksplicitno da sam to uradila, ja ću sigurno nešto učiniti sa tim novcem što ima važnost i značaj za društvenu zajednicu, za sve nas, ovako, opšte i generalno. Zašto? Zato što je to meni ključna vrednost. Ja smatram da je davanje, to... Lano. Da. Davanje. Šta je davanje? Zašto mi percipiramo da će stalo neko nešto da nam uzme, da treba da budemo sebični, da treba znanje da držimo samo za sebe i sve stvari za sebe, jer konkurencija, jer drugi ljudi, jer zavisi od ljubomora. Šta je kultura davanja koju mi više toliko ne negujemo, nego smo toliko individualistički nastrojeni da samo gledamo kako sebi da udovoljimo? Mene to baš duboko pogađa i boli. To me baš onako boli kao ljudsko biće. I ja sam počela da govorim o tom davanju apropo toga šta je biti influencerka. Kad me Ana Kalaba pitala šta to za tebe znači, ja sam shvatila da ja ne znam odgovor na to pitanje, da sam se setila, pa da, za mene je zapravo to znači davati. Ja ne moram nužno dati novac, ne moram nužno dati stvari, ali ono što mogu da dam je vreme, energija, emocija, znanje, što god to znanje predstavljalo, neko moje iskustvo, što i radim ovde. Dakle, to je opet neka vrsta davanja. To je ono što drži svet, osim birokratije koju smo pomenuli na početku. Ali, mislim, davanje i sposobnost da se proširimo iznad svojih granica, da budemo otvoreni za nekog drugog kao što bismo bili za sebe, to je davanje. To je neophodno, bez toga nema života. U kapitalizmu kako mi sada živimo, to nije više vrednost i to nije nešto što se promoviše. Mene zaista zabrinjava što je ta moja priča o davanju toliko odjeknula. Koliko je to divno, kao s jedne strane ljudima trebalo da čuju, divno. S druge strane, čekaj ljudi, zar vi to niste znali da treba da damo? Pa pobogu. Mislim, kao zašto mislimo da će davanje bilo čega značiti meni je uzeto? Mi smo uvek u situaciji da možemo da damo. Uvek. Čak i kad smo najsiromašniji. Znači, postoji ograničenje šta možemo da damo. Ali nešto najminimalnije, čašu vode uvek možemo da damo. Yeah. Nije važno šta dajemo, važno je da razvijemo kulturu davanja, ali da podcrtam nešto što nigde do sad nisam podcrtala. Ako dajemo, to ne znači sad ću ja baner, razumeš, ja sam tebi dala, se ti sećaš kad sam ja tebi učinila, pa ja sam, i onda spisak s čega sve, šta sam sve uradila, dajemo radi davanja, daje se radi davanja, daje se, kao što si na obiljka zaliva, što ti zalivaš u obiljku. Da bude ovako prelepo, vidi kako se da razgrana. Da postoji, da se razgrana, da raste. Zato ona dajem. Meni tako vraća. Mislim, ne tražim da mi vraća, ali svojom lepotom ja ona postoji, to je postoji, to je dovoljno. E, to je to. To je bukvalno sve što treba da radimo kada dajemo. Mene su najviše uznemiravali ljudi koji su voljeli s vremena na vreme da me vrate na sitnice koje su učinili za mene, kojih sam se ja dobro sećala, svakako. Ali kao, znaš, ja sam tebi ovo ili ono, što implicitno znači ti ne bi nikada postigla stvari koje si postigla da nije bilo baš toga što sam ja uradio ili uradila. Nije mi se mnogo puta desilo, ali jeste. Jedno, dva puta je bilo mi je vrlo intenzivno i teško, jer nisam razumela čemu. Naravno da sam ja, kao i ti, mnogi drugi ljudi, mnogo učinila na svakom koraku gde god sam mogla da pomognem. I to je normalno. Ja nikada neću to da kažem javno. To, mislim, ja mogu da kažem ovako opšte. Ali ja nikada neću reći kome, kada, kako. To je nepoštovanje. Mi smo nekome pružili ruku najiskrenije i otvorili smo srce ka nekome. Ali to ne treba da bismo da preko toga postali poznati ili da bismo od sebe napravili ne znam šta. Jeste, to apsolutno, mislim, ne bih mogla na to da pristanem. I čak i, na primjer, donacije koje su meni mnogo važne i koje sam uvek sprovodila koliko god malo para imala, to je stvarno nešto što mene lično drži i mnogo mi je važno da čuvam to uverenje da iako imam 5 dinara mogu slobodno nekome da dam 3. Ništa strašno neće biti. Vratit će ti se negdje kasnije. Nekako će da se vrati. Znaš, da prosto postoji to neko osjećanje da zapravo da gajimo poverenje, a ne strah
udavanje. Bio je onaj film kad onog dečaka ide i čini dobra dela i onda neko treba da uradi sljedeće. Zaboravila sam kako se zove, ali suština davanja jeste da mi ne očekujemo da taj neko nama vrati. Suština je da taj neko dalje neko možda da i da mi tako pravimo jedan krug dobrih dela davanja. Jer stalno smo na transakciji ja i ti. Ja ću tebi, ti ćeš meni. A gde je sa ostatkom ljudi kojima je možda to potrebno? Tako da mislim da isto to treba da osvestimo. Treba da ide kao niko, kao reflektor da obasipa svetlošću sve podjednako. Jeste. Prosto, mislim, to je za mene i ja zaista želim da budem u situaciji da mogu još više da dajem znanja, čega god, šta god da imam da mogu da dam. Najjednostavnije moguće stvari, od najjednostavnijih do najvećih. Jer prosto mene je tuđe davanje, tuđa otvorenost, tuđa spremnost da mi bude podrška u mnogim situacijama otvorila i pomogla. Čak i onda kada sam bila najsiromašnija, kada nisam ništa imala, pa nije bilo ni novca, ali su dolazile neke druge stvari koje sam tek kasnije prepoznala kao davanje. I stalno pričam tu priču koja mene zaista promenila. Kada sam radila na Radio Beogradu, imala sam užasnu nesanicu koja je jako dugo trajala, ali mislim tamo je bila baš pojačana. I onda sam ja pila lekove da bi spavala, pa onda sutra odim tako stondirana na posao, nerazbuđena, ani ne naspavana, jer kao ne mogu da spavam, samo sam stondirana od leka za spavanje. I onda sam ja otišla, uvijek sam bila, stvarno srećena sam bila jako na tom poslu, bez obzira na sve izazove, i onda dođe mi kao, dobro jutro, kako ste, šta imamo sada da radimo. I onda sam otišla po kafu. I sjećam se da žena mi je rekla, koja pravi te kafe, koje su inače jako jeftine na Radio Beogradu, rekla, sine, nemoj mi dati pare za ovu kafu. Ja kažem, pa zašto? Kažemo, samo uzmi i odnesi. Ja rekao, dobro. Ja se inače uvek džilitam, neću ja da meni neko nešto daje u tom trenutku, jel? Učila sam da uzmem i da stvarno punim srcem uzmem kao što punim srcem dajem. I ja kažem, dobro, može. Siđem dole. Jedan stariji novinar kaže, Lano, evo vam jedna jabuka. U trenutku kada ja, znači, živim u stanju koji praktično nema grejanje, ne spavam skoro uopšte jer kao ne mogu da spavam, jedem vrlo ograničeno jer imam vrlo ograničena primanja i kao sve mora da ide na kiriju, plata mi je bila užasno mala. U celom tom kršu dolazi jedna žena koja kaže, sine, uzmi ovu kafu, i dolazi taj čovjek koji govori, evo vam jedna jabuka. To je bio trenutak kad sam ja shvatila da je na mom životnom putu, koliko god bio kompleksan, zaista jeste bio, bilo milion tih takvih ljudi koji su mi govorili, evo ti kafa, evo ti jabuka. Samo u drugim segmentima. I to mi je zaista promenilo potpuno perspektivu. Počela sam da posmatram stvari iz tog aspekta šta sam sve dobila. Jer smo mi svi odgajani nekako, znaš, što su sve ljudi uzeli, šta sve nemamo. I čak i ja mislim kao neko ko se otežano kreće koristi štake, znaš, prvo ljudi vide šta nemam, sposobno da trčim, sposobno da se penjem, da planinarim, na primjer, mogla bih, ali kao kompleksno. Dakle, prvo se vidi šta nemamo. Meni je trebalo vreme da naučim i ta scena je bila jedna od dominantnih koja me je naučila šta sve imam. To je ta zahvalnost koji, dobro, ajde kažemo, ovi pozitivni, afirmativni, novi psiholozi stalno govorite afirmacije, budite zahvalni. Dobro, to sad sa njima kad gledaš zvuči cringe, ali ovako kada mi to i u realnim situacijama ispričamo, stvarno ima ozbiljan smisao biti zahvalan. To nije samo ustati u ono 5-minute journal i kao ja sam zahvalan na. Znači, jo Bože, ja to ne mogu da zamislim da radim. Stvarno moraš da osjećaš tu zahvalnost i to se ne desi svaki dan kad ti ustaneš. To se desi u tim momentima kad si ti preplavljen emocijama zahvalnosti koje se tu dese u tom trenutku sa tim ljudima. Znači, ja mislim da mi moramo da prestanemo da forsiramo ljude da budu veštački zahvalni. Ja to vidim danas. Budi zahvalan na taj moment kada to u sebi zaista osjetiš. Jer ja mislim da to na kraju proizvede mnogo veće dejstvo. I apropo te zahvalnosti, ja moram da nas vratim na ono što smo nas dve komentarisale, to je taj kapitalistički hajp u kojoj smo mi sad uvučeni i komentarisali smo to i u knjigama. Znači da mi to sad vidimo i na koricama, da korice nisu ranije, znaš one plave sa zlatnim vezovima, one prelepe koje moj tata i mama dan danas imaju i čuvaju, nego su to korice sa segmentima iz filmova, znači koje već unapred mi ubiju želju da ih kupim. Znači to si tu prelilo. Kako mi da izbjegnemo taj kapitalistički deo da mi stalno nije nešto dovoljno i da stalno mora i ovo da se uradi i ono da se uradi da bismo negde nešto dosegli bili? Pa vraćamo se opet na pitanje zahvalnosti, odnosno na pitanje dovoljnosti. Možda je bolje reći sada dovoljnost.
Ja sam morala sebe da pitam na trenutku šta je meni dovoljno. Za šta god. Ja nemam odgovor na mnogo pitanja šta je meni dovoljno u različitim segmentima života. Ali pošto sam bila prestroga prema sebi, uvijek sam htjela još, onda sam zaista morala sebi da kažem, čekaj, kad je dovoljno u kontekstu postizanja stvari? Kad ću ja sebi reći, sad si postigla maksimum, sad je u redu, i da nije maksimum, sad je vreme da se stane. Znači, to može biti vrlo bazično, koliko je dovoljno kafa danas da popijem. Jel moram i ovu šestu, jel stvarno mi se pije ili sad kao baš evo svi piju pa daj i ja ću ili... Znači ta dovoljnost, ta svijest o tome da ok, postoji više, postoji bolje, postoji tamo negde ko zna šta uspešnije. Možda stvarno postoji neka zemlja i neko mesto koje samo mene čeka i idealno bi mi bilo da odem tamo. Ne postoji, ali kao da kažemo da postoji. Znači to mi možemo sebi da kažemo, ali moramo da se vratimo na to šta je dovoljno, šta imam. I šta mogu da uradim sa tim što imam. To ne znači da mi ovu biljku nećemo zalivati. Samo da nećemo želiti da ova biljka bude nešto drugo. Da bude veća, bolja, da imaš ljokice, naš, ako može da sutra da poraste. I da je nećemo baciti ako nema. Da. I da je nećemo baciti ako nema. Yes. To je jako važno što si rekla, jer je to još jedan segment celog ovog procesa koje smo pominjali, a to je odbacivanje svega što ne daje direktan rezultat, smestan rezultat, koje može da se unovči, sa čim može nešto da se uradi, koje može, što bi rekli ljudi u narodu, da se obrne, dakle da se nešto izrotira sa tim, sa tom dobiti. To stvarno, mislim, nije nešto što bi trebalo, to vidimo i kod ljudi da se dešava, u smislu da ljudi koji su stariji, ljudi koji su u nekim kompleksnim životnim okolnostima, sa lakoćom odbacujemo, zanemarujući šta sve oni mogu da nam daju. Jeste, jednostavno kada ostare i kada, a to sistemski najviše vidim na zapadu, znači kad stvarno evo da nisam postao, da nisam živa, nisam bila Amerika, tipičan primjer toga koliko se te lako sistem odbaci kada mu više ne trebaš, a služio si mu 60-70 godina, tako da ja mislim da ta kultura polako ali sigurno stiže i kod nas. Što mi se uopšte ne sviđa. I tu se vraćamo na ovu priču našeg života na selu. Ja kad vidim bake i deke tamo, pa to se ustane, to se stavi stolica, klupa ispred, pa se, da se vidi šta se prvo desilo taj dan, da se pretrese današnji dan na selu, šta su neke novosti, pa onda polako kafa, pa onda u dan. To ja sada u gradovima ovde ne vidim i ako dođe ovde, doći će neminovno i u sela i to mene isto strašno nervira. Nekako imam utisak da nema mira i da ne mogu da stanem, jer ako stanem, nešto sam ili propustila, nešto se desilo, ja nisam u toku i da negde kaskam. To je osjećanje svih nas, ali imam dobru vest koja se ne postiže lako, a to je može da se stane. Može da se stane. I treba da se stane. Mi to niko, ne, svi pričaju, nemoj da staneš, hustle, nemoj da spavaš, šta, samo radi, zaradi, nije bitno, kakav san, spavat ćeš kad umreš. Pa da, ali mislim, sad kad si to pomenula, evo, pomenut ću svoju jednu od omiljenih, a izrazito nepopularnu temu u našem društvu, to je tema umiranja i nestajanja. Ja je obožavam, sa mnom možemo i sad vremena. Drage volje, znači sad kad sam već inače vrlo oprezno o tome govorim, ali to što ti pomenula je stvarno mnogo važno. Zaista ćemo umreti, zaista nas jednog dana neće biti. U kontekstu toga, naš hustle deluje kao zajebancija. Yes, znači, bukvalno kao šta ti bre čoveče radiš. To ne znači da mi ne treba da zalivamo biljku, da idemo na posao, da se pobrinemo za ljude koje volimo. To sve treba da postoji i okej je tako. Bez obzira na prolaznost, bez obzira na nesigurnost, nestabilnost ljudskog života koji jeste jedno vrlo krhko područje. To nas i dovodi do krhkosti do koja ćemo u nekom trenutku istići, ali mislim, hoću da kažem, stvarno to ubrzanje sa lakoćom se usporava kada se setimo da mi nismo večni. Da čak i da ja zaradim hiljade i hiljade i hiljade evara ili čega god drugoga, razumeš? Da to ništa ne znači. Šta će biti sa tim kad ja umrem? Moja mama je najjača, ona jedna meni rekla, eto, meni je strašno teško što ni ti ni sestra nemate stanove, ja vama ništa nisam obezbedila. To samo te rečenje. Naravno, roditelji, mislim, razumeš, da. Brina svemu. I onda sam meni rekla, mama, gde je tatin stan? I tata je uveliko bio umro, dakle, njegov stan je na groblju. To je sve što nam svima u jednom trenutku treba. Ništa nam više od toga neće biti potrebno. To je jedini stan u kome ćemo mi na kraju da budemo, bilo da smo kremirani ili da smo stvarno na groblju. Ja ne kažem da sad treba svi da idu okolo i da govore, e, svi ćemo umrati, znači nema razloga da idemo u hustle. Nema razloga da se stresiramo, nema, ovaj ispit nije bitno. Ne, ta vam ja posla, isto ne znači, propagiram ta vam posla to. Ne treba to da bude, jednostavno se radi o tome da moramo da se naučimo poniznosti.
i cijenjenju više nekih naših intimnih momenata koje smo gurnuli na stranu zarad kapitalističkog hajpa. Tako je. Znači, samo jedna bazična skromnost, jer se meni čini da smo mi u tom hajpu stvarno previše nagazili na to koliko smo mi jaki kao ljudi, kao mi kidamo, mi možemo, mi vozimo, da, ali kao sutra možeš da ne postojiš. Znači, ne možeš da ne postojiš, ali možda se slomiš, možda se desi neka situacija oko tebe koja će toliko da te slomi, da taj hasel, pitat ćeš se uopšte šta sam ja to radio. Mislim, ne mora, ali u tome i jeste point, ne moramo da dođemo do graničnih situacija, što bi rekao Jaspers. Ne moramo da dođemo do granične situacije da bismo rekli ovaj hasel mi nije trebao. Možemo samo da se setimo da smo ove godine stariji godinu dana nego što smo bili prošle godine. Na stranu što je to strašno teško kao pritisak odnosno na žene i generalno mislim da je užasan problem i džizam, da zanemarimo to potpuno, nego samo da imamo u vidu da vreme prolazi i da u odnosu na prolaženje vremena moramo da posmatramo gde je naša pozicija tu, šta mi radimo sa vremenom koje nam je dato, koliko ga dobro koristimo. I kad kažem dobro, to ne znači koliko para zgrćem, koliko uspeha dobijam, koja mi je nova diploma, nego šta sam novo dao ili dala u kom god kontekstu da sam mogao da dam, kako sam se danas osjećao ili osjećala, da li sam danas imao trenutak mira, koji si pomenula kad si rekla baki i deke na klupici, da, jer sam danas imala trenutak mira, samo jedan trenutak. Ako mi stvarno pogledamo svoj život i svojih, ne znam koliko sati smo budni, da kažem 12 sati da smo budni, koliko je zapravo trenutaka u tom danu od 8 sati kada smo živeli, bili svesno živi, gde smo bili mirni? Koliko ima sekundi kad smo bili stvarno mirni, stvarno zadovoljni, stvarno smo rekli dosta je, dovoljno je, dobro sam uradila, sve je dobro, daj da stanem jedan sekund. Ja znam da ih ima možda 3. Da, sad ja kad razmislim, stalno negde trči, radi, posao, porodica, stalno žongliraš. I onda tako se ali, zaustavlja hustle. Mislim, je, a šta se desi kad zaustaviš meni, bar? Ja sam kao, nema posla, gotovo. Kraj, više nikad neće biti posla. Egzistencijalistički krah, umirem. Nešto će se desiti, više se niko neće javiti, ovo jedan dan, evo ih nema. Tako da to se, na primjer, desi. To je sad postao neka vrsta anksioznosti koja nas opseda. Ja to ne primetim samo po sebi, nego i po svim mojim drugaricama. I taj kao overachievement, kao, to kao ja moram da imam i sve te diplome i posao i da budem i majka i da budem i domaćica i ni to dosta, nego moram da budem i ne znam šta još tamo. Ne, ne, ne morate. Ne morate. Ja mislim, sad je, znaš, mi sad kad kažem pa ne morate, to je stvarno istina, ali sve oko nas govori suprotno. I mi smo zaista na neki način jedine osobe koje mogu da postave ograničenje dokle ćemo ići u toj brzini i u tom očekivanju. Ja imam sreću u nesreći da moje telo samo mene vraća. Znači, ja bih možda sada, ne znam, bila, ko zna šta, razumeš, u međunarodnoj svemirskoj stanici, što je moj jedan od omiljenih primjera, jer kao volim svemir i to mi je sve cool i možda bi ja tamo pritiskala dugmiće, recimo. Ali ja imam moje telo koje meni govori, ne gospođo, vi ćete sada da prilegnete, ne gospođo, mi sada imamo migrenu. Znači, bukvalno je, znaš, kao, ne može. Ja imam tu vrstu kočnice. Ne moramo da imamo tu vrstu, ja ne želim nikome da je ima, ali moramo da stvorimo jedan usporivač našeg gasa. Ali Lano, kada ti misliš da smo mi ubrzali? Ja se sjećam, ne znam, ja uvijek gledam one albume mami i tate ranije, kako su oni živjeli. I sad gledam one slike iz doma, gitare, sviranje, pesma. Da, šta bi ljudi radili? Pa ja kažem, ko su ovi ljudi? Gdje ste vi ovo kad? Ili ne znam, kad su živjeli, ono, sve slike porodice na travi, koja uživa negde u prirodi, ili su negde putuju, kupaju se. To su sve oni stari, prelepi fotoalbumi. Ja kažem, kad ću ja stići da izradim fotoalbum? Kao, ja nemam vremena da izradim ove slike više. Kad ste vi stigli sve ovo? U smislu, kad se to toliko drastično ubrzalo da mi sad više nemamo ni fotoalbum? Pa meni je baš teško da kao lociram u vremenu i dosta to vezujem za društveno uređenje, što ne znači da smatram da je komunizam najjača i najbolja stvar, naprotiv, niti da smatram da je kapitalizam najgora, ni najbolja. Dakle, ja da me neko pita, napravila bi treći hibridni oblik koji bi upotpunio neke stvari koje
odnosno povezao stvari koje postoje na jednoj i drugoj strani koje su dobre i važne. Zašto su ti ljudi mogli da sede na travi? Vrlo prosto. Imali su ograničeno radno vreme koje se završavalo u vreme kada je pisalo da će da se završi. Koji su imali mogućnost da stanu, koji su imali mogućnost da dignu čuvene kredite, da dobiju svoje stanove, da kupe fiće. Razumeš? Šta? Mislim, fići peglice. Kakav bre, razumeš kakav stan? To je potpuno ono, to je kao da mi neko priča o čardak ni na nebo ni na zemlji, razumeš, da postoji negde, pa postoji stan koji ću ja da kupim. Mislim, to je stvari u društvenom uređenju koje kakav god je bilo, bilo je problematično na mnogo, mnogo, mnogo nivoa i dalje je brinulo o najjednostavnijim ljudima. Bazičnim pravima koje imamo. I o bazičnim pravima. O bazičnim pravima. Danas su sada prava onoga kad sam čitala, kad sam studirala, on ti po univerzalnoj deklaraciji stoji pravo na stan, pravo na dom, pravo na nepovredivost, slobode ili sad da ne zvučim, ne sećam se ni ja. Ali to su bazična prava koja nam pripadaju. To nije danas tako. Mi se za to krvnički ovde sada borimo i ako stignemo do toga u ovom ludom vremenu... Da. Gubimo. Mislim, gubimo. I ja stvarno verujem, ajde da krenemo od zdravlja, pošto zdravlje je nešto što me jako lično dotiče. Mi smo svedoci toga da zdravlje sve više prelazi u privatan sektor. Jer mi ne možemo, mi ne možemo državno da završimo većinu stvari koje moramo i onda idemo privatno, onda tamo poplaćamo Boga Oca, pa uradimo nešto manje više dobro. A znaš ti čudno, hodiš kod istog doktora. Pa da. On ujutro radi u državnoj, popodne je u privatnoj. Šta nam to onda govori? Ajde sad uzmemo doktora kao primjer. Mislim da plata doktora je jako niska. Za, yes. za njihov nivo znanja. Zato je dozvoljeno da ide u privatno. Da. I onda, što te čovjek treba da radi? Čekaj malo. Znači, on je radio 8 sati, on sad treba da radi još 8 ili još 5, koliko god je u stanju da uradi, da bi mogao da ima neki standard životni koji je možda normalan. Što nas dovodi do problema životnog standarda koji kod nas ovde zabrinjavajući i zastrašujući u svakom pogledu, gde mi zaista jesmo siromašna zemlja sa užasnim raslojavanjima, gde mi nemamo više sredinu, srednja klasa više ne postoji, postoji više srednja klasa i visoka, gde ljudi grade stanove na Vračaru. I ruše po gradu, mislim, da. Jer mogu da ruše. Ali kao, šta ćemo mi ostali koji nemamo pare za stan ili koji, ne znam, nemamo pare za privatnog lekara ili koji jedemo u solidarnoj kuhinji zato što su naša osnovna ljudska prava pokažena na svakom koraku. Mislim, ja izuzetno volim solidarnu kuhinju, ja sam stvarno vatrena fankinja, ako tako mogu da kažem, nečega što je na tom nivou davanje hrane, da neko ne bude gladan. I ja želim da to postoji i da hrani što više ljudi, u smislu sve ljude koji imaju potrebu za hranu. Ono što je meni zabrinjavajuće je da naša zemlja dozvoljava da postoje ljudi koji su na tolikom rubu, o kojima se ona uopšte ne brine, da mora da dođe do samoorganizovanja da bi ljudi jeli. To je nedopustivo. Pri za lečenja deca, Lana. Da. Mi danas šta radimo? Šaljamo SMS poruke na dnevnom nivou, ne znam kome ćemo pre. Da. Mislim, tako lečimo decu. Ja čak i kada me sad pitaju, pošto apropo toga kako je biti influencerka, pa onda šalju ljudi da postavim. Mislim, ja ne postavim to. Ja doniram novac tamo gde mogu, kada mogu, ali ja ne mogu da se igram Boga. I da postavljam jednu osobu, a drugu da ne postavim. To znači da je običan čovek, kao što smo i ja i ti, doveden u poziciju koju ne treba niko da bude. Ja ne mogu, ja nemam dovoljno znanja, ja ne znam koje su životne okolnosti jedne ili druge osobe. Kako ja da kažem kome ću dati, a kome neću? To je strašno. Mislim da mi imamo toliku borbu za neke najosnovnije lekove, da imamo sve veće situacije gde skupljamo novac da bismo izlečili dete. Pa mislim, to su situacije koje su meni, gde meni stvarno najviše na svijetu žao što nisam bogata. Mislim, ja ne želim da budem bogata da bi kupila jahtu pa da mi bude tamo u nekom zalivu, nego da stvarno mogu tamo gde treba da dam. A ono što je problem je što ljudi koji imaju novca apsolutno ne daju. Jeste. I zato ga imaju, verovatno. Ne znam kako. Ja verujem da para kruži i da kao ako bi to i moje uverenje, ali znaš, da se para kao da se posade i onda to cveta dalje, ali kao vidim da ljudi koji zaista imaju moć, koji bi zaista mogli mnogo da doprinesu, da oni to ne čine, što nas opet vodi u problem kapitalizma, dakle u to ogromno užasno raslojavanje koje čini da mi neku decu lečimo SMS-ovima, a znamo da neka deca sigurno imaju mogućnost da se mnogo lakše izleče nego neka druga. I to možemo da ne dovežemo i na obrazovanje. Yeah. Ja i ti smo imali jasno utrasiran put dokle možemo da stignemo. Tako. Znači ja nisam mogla da zamislim sad ja da studiram, ne znam gde, razumeš. 2013. kada sam ja upisivala fakultet, ovo inostranstvo, ovo što ja sada radim, šaljem studente na ne znam koje lokacije i ne znam gde,
to kao informacija do mog sela u Vojvodini nije stizalo. Da. A čak i kad sam u Beogradu bila, bila u fazonu, sve sam radila sama i sve razmene, work and travel i ostalo što bi radila, kopala sam sama. A i to mi je bilo kao otkriće veka. Sad je to, ajde, preplavljeno i ja se time bavim i ja sad vidim koliko je to sad zastupljeno i koliko je trend. Mm. I koliko je sad to postalo dostupnije. U tom smislu, da sad djeca mogu stvarno da izaberu, sad ću danas ću u Italiji, sutra ću malo da na razmenu u Austriju i onda, eto, ja sam već proživeo, sa 23 godine sam video sveta, šta sa nama ostalima kojima to nije tako? Pa meni je drago da danas to može, stvarno mi je drago i ne spadam, mislim imam ponekad užasno osjećanje žalosti i tuge, što neke stvari nisam to, pa doživjela. Ovako, to ćemo postaviti. Da, a ovaj, apropo studiranja i odlaženja i ne znam toga, ali mi jako raduje da neki drugi to mogu da ostvare. I zaista, mislim, ono što mi danas radimo, kako ja to vidim, šta mi radimo, mi trasiramo put za buduće generacije. Moj zadatak je da napravim da taj put bude lakši. Posebno za mlade iz osjetljivih društvenih grupa. Ako treba ja da im budem uzor, iako ne volim da budem uzor, znači sačuvaj me Bože toga. A zašto, Lano? Jo, ne, molim se. Znači, ne, ne, pa zato što mislim da stvarno to ne ide uz moju jako veliku životnu vrednost, a to je skromnost. Ja ne želim, mislim, zato što ne mislim da postoji velika razlika između mene i drugih ljudi. Ne mora postoji razlika, ali u smislu kao uzor nekoga ko, u skromnosti, uzor u načinu života. E, dobro, može, u skromnosti, super. Da se vratimo malo tim nekim osnovnim nivoima našeg života u društvu i uopšte veze ljudi jednih sa drugima. Jer ono što si ti rekla, mi formiramo to jezgro gde se mi nalazimo. Mi ne postojimo jedni bez drugih. Male zajednice i mala mesta nas uče tome. Koliko je važno da budemo povezani. To nije idealno i ima svojih loših strana i to mnogo loših strana, ali ima i sjajnih strana. Dobro, mi romantizujemo selo, da se razumemo. Znači, mi Boga ozirom... mi, ja ne. Ima ko romantizujem. Ja ne sam živjela tamo i onda meni ljudi kažu, ja, priroda, brdo, ovca, koza, krava, to je dakle, tako sve. Da te dovede me malo, ti da budeš tu malo više dođi tri meseca. Dođi da radiš pa da vidiš jedan ceo dan sa svim tim životinjama, da muzeš kravu, da odeš, nahraniš sve životinje, očistiš za njima, vodiš jedno takvo domaćinstvo, onda skuvaš za celu familiju i ostalo. Mislim, postoje ljudi koji tako žive, ja ih lično poznajem. Moja mama je tako živala ceo život. Moja baka je samo znala za to. Znači, da ustane ujutru, ode zakolje kokošku, razumeš, da bismo imali taj dan svežu supicu, da ode u svoju baštu, da je održava ili da rani još dok mene nije bilo, ode u nju i ore sa svojim rukama, jer nije bilo mašina. Tako da, ljudi, taj život na selu, ja mislim da jako nekako shvataju, samo prirodu vide, ali ne vide ono što je iza toga. Pa to je donekle zbog toga što smo jako udaljeni od života samog. Jasno. Živeti u gradu gde je sve prikriveno, pomenuli smo malo čas i smrt i bolest. Šta se dešava s ljudima koji umru? Oni samo nestanu. Jasno. Nema. Umro je i ćao, razumiješ? Idemo dalje. Sve očistimo što možemo brzinom svetlosti. Znaš, ne postoji nikakav dodir sa bilo čime što nama govori o prolaznosti vremena, o našoj propadljivosti, o značaju jednog ljudskog bića, pojedinačnog ljudskog bića. Situacije kao što su mesta, kao što su bolnice, groblja, druga neka mesta koja pokazuju našu ranjivost. Može da bude, ne mora da bude ništa, ali da kažemo sad što ljudi tumače negativno, iako je to deo života, pa ne možemo da kažemo da je negativno. Može da bude i venčanje. Znaš, koliko smo mi stvari do te mere ispolirali da nema ničega više od života unutra. Mislim, život se nalazi i u tome kada neko nestane. Mi smo u gradu sve što smo mogli da sakrijemo, sakrili. Sve što smo mogli da zaklonimo, smo zaklonili. Na selu toga nema. Na selu, mislim, kako sam ja odrastala, su postojali neki sistemi i vrednosti i običaji koji su omogućavali mnogo bliži kontakt sa životom sa i sa prirodom. Da zanemarim uopšte, i to kao priroda je lepa, priroda je divna, što kaže Marija Ratković, priroda je užasna, bre. Mislim, znaš kao, prirodi bre živi zmija, obožavam te ujede. Ona je, obožavam tu ženu, mislim, ona me je formirala aktivistički u velikoj meri. U prirodi bre ima zmija, ima medved, razumeš, ima vuk, mislim, on može stvarno da te ćapi, ono, solidno, razumeš. Mislim, u prirodi, čak i na selu gde imamo domaće životinje i sama ta podela je diskutabilna, kao ono što meni koristi i ono što meni ne koristi, odnosno što može da me napadne, dakle ja tu odmah klasifikujem, razumeš, šta je za mene dobro, a šta nije. U toj prirodi ovca kad se porađa, što sam imala čast da gledam, kao isto. I krava kad se porađa, mislim, to je jedan vrlo emotivan trenutak gde sve može da krene naopako. I možda ispadne super. Isto kao kod čoveka. Znači, ono od čega nas je grad otklonio je svijest o tome da ne postoji razlika između ovce i mene. Između krava i mene. Između trave i mene. Između drveta i mene.
Mi se lakoćom ovde sečemo drvo. Jeste. Da. Znaš, mislim, tako da ono što nam je selo dalo i što je meni zapravo žao što sve manje ljudi može da doživi, to je ta blizina zemlje, blizina života, pa na kraju krajeva i blizina sloboda. Smrti. Ja sam osjećala slobodu. Znači, kada mi kažeš šta je Maša za tebe sloboda, to je moje detinjstvo. Da ja izađem iz kuće, pusti me da idem napolje, ja sam ceo dan do mraka, ono dok nemam do 9, ono dok je bila granica, da se vratim. Dok ne počelo se deru. Odjekuje onako preko livade. Jesu, da. To je bila moja granica. Znači, slobodu ja vezujem kao što je najsrećniji možda i period mog života. Niti briga, niti pameti. Ono, izađe napolje da. I padni, lomi se, igraj se. I to idealno. Je to. Lepo si to rekla. Pa jeste. Da, ali to nam je stvarno selo omogućilo. Mislim, i na selu naravno ima mnogo opasnosti, nije selo idealno okruženje gde ne može ništa loše da se desi, naprotiv, ali prosto grad je mesto koje zaista jeste na nekom nivou mnogo opasnije za dete i ja mogu da razumem strahove roditelja i naši roditelji su se bojali samo na neke druge načine, ali mislim, ne znam kako da vratimo tu taj dodir sa životom, to ne bežanje od stvari, jer mi i te životinje i zemlju doživljavamo kao nešto prljavo. Znaš, kad se zemlja obrađuje, kakve su ruke? Znaš, to je prljavo, mora da se pere, životinje, ne znam, smrde. Meni to bilo nevjerojatno kad ljudi kažu kao krave smrde. Ali... Jo, božu vam krave, kao krava je najlepša na svijetu. Oni se maze, bukvalno su kao kuće. Krave su predivne. Meni je bilo fascinantno da neko može tumači da krava kao smrdi. Što smrdi, pa ona postoji. Mislim, kao, na kraju krave i mi da se nismo naparfemisali sa 50.000 stvari, kao kako bismo mirisali. Znači, mi smo sve postavili u neke kutije, rešili smo različita stanja tela. Kako izgledamo, kako se ponašamo, kako živimo i onda sada, pošto toga na selu nema ili negde drugde nema, posebno tamo gde je siromaštvo, onda smo mi skloni da okrenemo glavu jer u stvari vidimo sebe. I ono što ja sada vidim jeste da su ta ista sela prepljivena sa gomilom turista koji samo žele jednu insta sliku, onu brzinsku, samo da capture the moment, da ono, uhvati moment krave koja je na livadi, kako prelepo izgleda, idemo dalje na sledeći da slikamo. To više nema uživanja i da on zaista ima dodir sa tim, nego sela sada postala neka instagramična idila kao ona sela u Švajcarskoj. E, to se sad dešava u Srbiji. Znači, da bi god otešla da dušu odmorim, ovako, okolo u prirodu, ja bi samo njih videla gomile koje stoje u redovima da uslikaju vrelo, vodopad i da idu dalje. Da, to nisam videla i drago mi je što nisam. Podruću se da ne vidim. Da, mene to baš izluđuje jer više nigde ne mogu da se opustim da uživam, nekako sad to tako donelo. Ono što sam htjela još da ispričamo, što mislim da je bitno i to je neka moja prva tema kad sam tebe kontaktirala, a to sam vidjela u jednom tvom tekstu, u smislu to da mi stalno mislimo da smo sve isključivo postigli sami. Sve je naša zasluga i samo smo mi i nijedan drugi faktor nije bio. Ja imam prilike ajde da intervjuišem te velike naučnike, rade na zvučnim, prestižnim univerzitetima, institucijama. Šta oni kažu, ovo baš me zanima. Znaš šta kažu? Kažu da je to sreća. Ja njih pitam kao... Znaju ljudi znanje. Jeste, ja vam kao, izvinite, molim vas, pa kako ste vi stigli do Harvarda, kako se to desilo? Joj, znaš, Maša, ja sam samo aplicirala i oni su mene primili. I ti sad očekuješ stalo neki pompezan odgovor i nešto, wow, iza toga, želiš neku priču kako je to bilo, ne znam, ovo pitanje, ono pitanje, ovaj uslov, onaj uslov, ne. Ja sam došla... šarmirala, ja sam postala profesor. Tako ide. I sam mnogo više skromnosti nego što mi imamo tu idealnu sliku da to zaista tako izgleda. Bar kad pričamo, ajde, o prestižnim institucijama, univerzitetima i nauci. Ali niko nije rekao, ja sam to sam. Ne, to je bio moj uvijek u Americi koji me je tamo odveo, to je bila neka moja sestra, to je bila neka ludačka sreća da se ja tu tada zateknem i moja sposobnost da to prepoznam kao neku priliku, uglavnom je to. Da. Nekad i ne prepoznamo, nego samo krenemo pa onda vremenom vidimo da smo imali sreće. Ali mislim, to je stvarno, to je produkt hasla, to je produkt kapitalizma, to je produkt ja kidam sve sam ili sama i moram da pokidam, moram da bude sve top. Niko ništa nije postigao sam. Svaka čast onima koji misle da jesu, ja ponekad želim da imam toliki nivo deluzije da mogu da verujem da sam sve sama postigla i da samo treba dovoljno da se potrudim. Moje životne okolnosti su me naučile sasvim suprotno. Ja mogu mnogo da se trudim, ali ja ne znam kako ću se sutra probuditi. To ne znači ništa. I što je najče od svega, niko ne zna. Niko ali ne niko zna, od nas limite. Ne misli na to. Mi ne znamo naše limite često. Znaš, ne želimo su, da ih priznamo. I koji su naši limiti kao ljudskih bića na koje mi svesrdno zaboravljamo. Sve što možemo da učinimo da bismo zaboravili da imamo ograničenja, činimo. I društvene mreže su jedan od tih alata.
kako da zaboravimo to koliko je naša pozicija u svetu nesigurna, teška, koliko je i lepa, ali koliko je na kraju krajeva ono što smo rekli na početku, krhka. Znači, to je u stvari jedno od ključnih pitanja. Sa kojim god ljudima da sam pričala koji su jako velike stvari postigli, da gledamo sada na nivou uspeha, novca, uspeha, svega, okej. Da. Ljudi koji su zaista dobri i kvalitetni i koji jako dobro rade svoje poslove su izuzetno skromni. Jeste. Oni nikad neće Jeste. Reći ja sam. Svaki naučnik koji je ušao u moju prostoriju, koji je zaista sa nivoa onda se divimo šta su sve uradili za nauku i za svet sa svojim otkrićima, su najskromnije ličnosti koje o tome govore kao da je on ustao i popio kafu i napisao tu nešto u tvoju svesku i to je to. Kao, zašto je to? To nije posebno. To i vi možete kao, samo treba malo, ako hoćete, ja ovako kao, Pa dobro, okay. Da, mislim, zavisi, to je sada ključno pitanje, da zaista zavisi od mnogo faktora. Yes. I mnogo me plaši što ljudi to ne uviđaju. Mislim, ja se jesam mnogo trudila, to ne možemo da kažemo da se nije dogodilo, jeste, jer da nije, teško bismo ovde sedeli i razgovarale. Ali toliko je toga trebalo da se namesti. Trebalo je da imam stipendiju kao srednjoškolka od koje mogu da platim prijemni. Ajde da uzmemo sad moj faks. Onda u trenutku kada nisam dobila dom, što se desilo, trebalo je da se setim da odem na forum filološkog pa da tamo nađem na tri super osobe koje su mi rekle probaj to, probaj to, probaj to. Dakle, nisam ja. Ja sam povukla prvi korak, setila sam se da izguglam nešto. Ali su tri osobe došle i pomogle mi na tom putu. Onda je posle toga, znači, pojavio se neki novi problem. Ja sam onda ponovo tražila pomoć, ponovo sam je dobila u nekom obliku, prepoznala je ili ne. Dakle, ceo moj put je išao tako. Jako bi bilo nezahvalno, jako bi bilo neskromno i nepošteno da kažem ja sam uradila sve sama. Ja sam dala sve od sebe. Ja to mogu svaki put sebi da kažem kad ustanem ujutro i pogledam se u oči. To je ono što najbolje možemo da uradimo. Da damo to je jedino. To je jedino. Možemo da se potrudimo. A sve ostale okolnosti, novac, porodica, okruženje u kome smo odrasli, to kuda Jeste, idemo, šta će nas dalje okruživati, mislim, to je lutrija čista. Jeste. To je stvarno čista lutrija i moramo imati to na umu. Najviše sam bila zahvala to kao što nisam negde rođena na Bliskom istoku ili Africi i onda sam bila zahvala na ovoj Srbiji kakva god daje, neko me nije obeležio zbog vere, nacionalnosti, mesta rođenja ili ostalo i ja sam tu negde osjećala zahvalnost što mi, eto, često to ne vidimo. S te strane. S druge strane, ja sam imala, mislim, ja teško mogu, naravno da mogu da vidim dobre strane toga što sam se ovde rodila i vrlo sam zahvalna i svojim roditeljima i okruženju i bez obzira koliko da je bilo teško, siromašno i tako, mislim, ali meni je teško da vidim mnogo dobrih strana rođenja u ovoj zemlji, jer onda zaista nije dobro mesto jeste. Za mnoge, posebno za ljude koji pripadaju seljenim društvenim kategorijama, drugo, ja sam zaista mnogo puta sam se osjećala vrlo postiđeno u regionu što dolazim odavde. I mi na taj način jesmo obeleženi. Ne umanjujem znači da sam se ja osjećala, da. Pogotovo kada vam negdje u inostranstvu i na neki način mi jesmo obeleženi. Jako ne ali s te strane nisam u ratu, nisam u nekom beznađu i dalje mogu da ono jedem, pijem, struju, vodu i ostalo, govorim na te neke stvari. Kad se osvrnem, kad vidim šta se sve dešava. Ali s te strane, ja mislim da često sam slušala naraciju koju mi imamo. Narativ o Srbiji nije najbolji. Složit ćemo se, tako da... To, mislim, to je nešto što, znaš, kad imam sve te stvari u vidu, meni to jeste bitna stavka, jer bih voljela da budemo doživljeni drugačije. Ako ja, koja dolazim 30 godine posle, imam taj osjećaj, ne znam samo kad će da se desi, da zapravo imamo tu... malo više, kako da kažem, ponosa, malo manje sramote. Iako nije naša. Pa smo mi nebeski narod, naravno. No, nema tako. Ja nisam nebeski narod. Onda da kažem, ja sam... Nemoj tako. Ja sam gospođa sa sela, nemam ništa sa nebeskim da. Narodom. Ovo je, ali htjela sam da kažem da čak i kada poredimo sebe sa drugim zemljama, da ne idem sad po imence, kojim prosto mi možemo lako biti. Zemlja koja trpi isto to. Yes. Mi možemo isto da se nađemo lako u... Prošlost vrlo... može da nam se ponovi jako lako i to ja stalno to moramo govorim. Imati na umu sama. Znači, to nije, kako da kažem, nije to ništa što treba sad ljude da plaši, da to doživljavaju kao, pa znači nisam bio dovoljno zahvalan, pa sad treba da se bojim neke odmazde. Mislim, to je neki starozavetni način gledanja, razumeš? Da. Ako ne radiš dobro, stiže ono plamen da te sprži, razumeš? Taman posla. Znači, samo treba da budemo prisebni u dovoljno ljudskoj meri, da budemo svesni, ono što stalno govorim svuda, da ne postoji razlika između mene i tebe.
da ne postoji razlika između ja i oni, da smo to sve mi. Čak i ti ljudi na Bliskom istoku, čak i ljudi, ne znam, na Antarktiku ili gde god, razumeš, na glečeru, ako se neko penje tamo, otkud znam, razumeš, sad lupetam, ono, čovek ispod vode, iznad vode, svuda. To smo sve mi. To me vraća na naš početak razgovora sa kojim bih i završila ovaj naš prelepi ovaj, razgovor, a to je krhkost. Kako ti gledaš, zašto si je uvela u svoj jezik i način na koji ti živiš? Ja sam rekla da dala sam sinonim i objašnjenje šta je u stvari to, ali da. To kad ja slušam tebe i ono što ti živiš, ti nisi krhkost. Zašto si je ti negde instalirala da to sad bude neka tvoja reč vodilja, da tako nazovem. Pa krhkost se formirala u tom obliku direktno i jasno, baš u tampon zoni. Ja sam do tada to nekako samo provlačila i tek tada mi je zapravo postalo jasno kad su ljudi počeli da me pišu i da mi zahvaljuju na tome koliko je to u stvari velika stvar i koliko treba da nastavim u tom smeru. Zašto sam instalirala krhkost, a ne snagu, ja kidam? Zato što sam svesna koliko sam krhka i koliko je svako od nas. Vrlo, vrlo u krhkom stanju. Mene je tome naučilo moje telo. I mene su tome naučile moje životne okolnosti. Ja sam odrasla sa ocem koji je bio bolestan. I to je prva lekcija iz krhkosti. Ako je roditelj bolestan, on može bilo kada da nestane. Što to znači? Ništa nije stabilno, ništa nije fiksirano. To je užasno kad pogledamo kao celu sliku, posebno očima deteta, ali ja mislim da je jako korisno i dobro zato što opisuje život. Ono što ta krhkost nosi jeste promjena. Toga se također užasno bojimo. Moja krhkost se ogleda u tome što ja zaista ne mogu da znam da li ću se ja sutra probuditi sa upaljenim nervima koji traže da ja stavim kragnu za vrat, da li ću da preležim sutra ceo dan ili ću imati tono energije da napišem ono dva teksta, odgovorim na 5 mailova, idem sad, ne znam, perem sudove, pravim ručak, crtam, sve radim, razumeš? To što ne znam, ta krhkost i ta skromnost da budem spremna na ono što mi sutra donosi i da to sutra prigrlim kako god daje, to se zove krhkost. Svest o tome da ja mogu da budem sutra u mnogo drugačijem stanju nego danas. To je sad mnogo važno. Kad si ti to podelila, sad ću ja. E ovako, osjećam se krhko, da li ću ja sutra imati da isplatim plate mojim zaposlenima, da li će moja firma i dalje postojati, da li ću ja imati dovoljno financija da izguram ove prelepe podcaste koje snimam. Ja sam svaki dan krhka, ne znam, da li će moj otac dovoljno dugo proživjeti da dočeka sve ono što ja želim da napravim, jer jedan od roditelja kao kod tebe nije. Tako da, evo, to su neke sad moje krhkosti koje padamo i evo sad jedan zadatak za gledalce, budite krhki, napišite šta su vaše krhkosti. Da, ja bih to volila da znam. Meni su ljudi to dosta pisali sada na Instagramu i to je stvarno negde... Malo me i uplašilo jer sam bila u fazonu, o Bože, da li sam ja spremna za ovo? Jer za ove emocije koje stižu, ali zato što smo svi puni toga i zato što mislim da je super kada kažemo. Ja mislim kako da je ne, to super pa, moć. To je super moć. Mislim, mi smo kao, ima mnogo nivola gdje smo jaki i čvrsti, znači ja ne želim sada da to izgleda kao sad mi smo svi od porcelana i samo što nismo pukli. Ne, nego samo, znači u celom ovom haslu koji smo pominjale, ja sam, ja kidam, ja mogu, idemo, razumeš? Mislim, ja samo želim, brate, da se vratim na ono najbazičniji element ljudskosti, ono jedinstvenosti dragocenog ljudskog života koje je ono flickering flake, razumeš? Koji... Znaš zašto me to asocira, izvinite što te prekidam. Na onu, ne znam da li si vidjela nekada tu sliku, to je u stvari skulptura žene koja je u položaju meditacije, koja je sva slomljena, ovako, sva je ovako izlomljena i zalepljena, a iznutra je sijava iz tih krhotina i sijava svetlost. Da, pa ukratko, mislim, sad mogla bih vrlo da se poistovetim na neki način, ali verujem da smo to svi mi. I kada smo pomenuli krhkost, mislim da je važno da završimo time da svako od nas ima mnogo, mnogo krhkosti o kojima ne govori. I da kada pričamo jedni sa drugima, kada pokušavamo da komuniciramo i kada upisujemo svoja tumačenja i značenja u drugu osobu bez da smo pokušali da zaista saznamo što ta osoba jeste, da imamo u vidu da koliko ima našeg tereta koji je nevidljiv, toliko ima i kod druge osobe, moramo imati poštovanje prema tom nevidljivom i spremnosti i otvorenosti da prosto prigrlimo što god da ta druga osoba ka nama usmerava, što ne znači da nemamo granice, ali prosto znači da budemo malo fleksibilniji u tumačenju sveta. Pošto naše tumačenje sveta nije jedino i nije ispravno.
nije ovaj stari zavet, razumeš, pa da piše. Znaš, sad se sećam starog zaveta, da ne misle ljudi da specijalno želim kao sad da kažem stari zavet ne valja, ovaj, nego samo prosto stvari u tome da su stvari mnogo fleksibilnije i naš pogled na svet je mnogo fleksibilniji, odnosno trebalo bi da bude mnogo fleksibilniji, a posebno naše tumačenja drugih ljudi i pojava i događaja i emocija. Ladno, hvala ti puno. Ja te neću pitati da preporučuš knjige za kraj. Dobro, mogu, da. Zato sam se osmelila. Ako hoćeš da kažeš gledalcima, ipak si ti završila opštu književnost na filološkom i neko ko sigurno može da kaže koje su to dobre. Ja znam da ti uvek kažeš počnite sa klasicima. Tako je. To je tvoje omiljeno. Evo, izvoli, koji su to klasici koje bi svaka mlada osoba trebala da pročita u svom životu? Znači, must have. Dostojevski, ja ti volim. E, dobro, ali ja Dostojevskog ne volim, ja izuzetno poštujem Dostojevskog, ali ne volim, ja sam Tolstoj. Znaš, ali imaš Tolstoj, da si, ja sam Tolstoj. Znači, savremene grčke tragedije, broj 1. Nešto od Platona, obavezno. Platona sve. Dobro. Pa dobro, da i ne uplašim. Dobro, Sokrata. Da, znači, pa mislim, to su ove Platonovi govori. Sad da razmišljam. Od Stoika. Sveka ili Jada? Jesam. Može i Odiseja, ali Ilijada je must. Sad prolazim kroz... Znači, meni... manje kompleksno, za nekoga je to možda malo... Sve ovo što mi pričamo je vjerojatno previše konglomeratski. Ok, daj, ovako, onda ću jednostavno. Ja mnogo volim Knausgura i njega bih preporučila. Baš je ono moju isto borbu, znači baš mnogo volim tu knjigu. I vola bih da svi ljudi pročitaju Belu Hamvaša, Mađarski Hiperion. Eto, to Mađarski je, Hiperion, znači ovo je prvi put da čujem. Mađarski Hiperion govori baš o onome čega smo se dotakle, ne baš direktno, ali govori donekle o životu na selu, odnosno o životu u saklju sa prirodom. Jako kratka knjiga i meni je žao što se nisam pripremila u tom smislu da bar jedan citat pročitam, inače mrzim da citiram i da navodim citate. E, ostavit ćemo ga ispod u emisiji. Obavezno. Znači obavezno, ti ćeš nam poslati i to ćemo staviti ispod. Znači, Mađarski Hiperion je jedna knjiga koju treba svi da se vraćamo povremeno i Ilijada, mislim da je važna zato što predstavlja neku vrstu početne tačke od koje učimo o svetu. Eto, to je, da ne plašim ljude ovaj celom istorijom koju imam u glavi, ovo malo što sam naučila. Lana, neizmjerno ti hvala, ovo je tako jedna lepa emisija bila da ja ne mogu da dočekam da mi ovo objavimo i da ljudi čuju šta smo mi to sve rekli. Da, ja se nadam da će im se svidjeti. Hvala ti puno, ja da čekam da vidim šta ćeš ti sve uraditi sa svim brojkama koje trenutno pristižu na tvoj kanal i kako ćeš ti biti ta influencerka o kojoj si nekad govorila da se tvoj glas čuje i sve promjene koje će se desiti zbog svega što ti radiš. I pre svega hvala ti na tome što to radiš i što si tako kako je. To je sve zaista za javno dobro i meni je to jako važno, a to da se moj glas čuje... možeš slobodno i sebi da napraviš malo lovorika, razumeš, ovaj, da se ovenčaš, jer ti si jako doprinela ovim podcastom da se moj glas čuje i hvala ti na tome i budući da znam koliko nije lako snimati, praviti i raditi, posebno sam i nastojati da to sve bude najbolje moguće, ja ti želim da ovaj podcast cveta i da ove biljke budu simbol toga da ovaj, ovde bude jedna mala prašumica cvetanja i da ovaj, stalno napreduje i da ide zaista ka tome da bude sve više i više prostor za mnogo različitih glasova kao što i do sada. Hvala puno. Dragi gledalci, hvala puno što ste ostali vi sa nama do kraja. Nadam se da vam se svidala ova emisija. Mi se gledamo u nekoj sledećoj koja izlazi naravno svakog četvrtka u 9 časova. Ja moram da kao papagaj ponovim da se subscribe-u i pretplatite se na kanal i vidimo se do sledeće epizode. Uživajte!